Danas ćemo iskoristiti priliku da dodatno motiviramo i francusku agenciju u celom tom krugu paketu i ostalo neobezbenjena sredstva, finansijska sredstva za rekultivaciju i sanaciju smetlišta, negde oko 4.300.000-400.000 eura. Upravo u svim tim razgovorima pokušavamo i tih 4,5 miliona eura da obezbedimo za sanaciju i rekultivaciju smetlišta. Staro smetlište koje je negde na površinu 5 hektara, koje ima negde 500.000 kubika, koje predstavlja i relativnu opasnost zbog prisutstva metana. Znači, mi smo uočili taj problem, koje, pošto nije sanirano, zagađuje i Nišavu, zagađuje i podzemne vode i naš je cilj da obezbedimo, znači imamo projektnu dokumentaciju, da obezbedimo sredstva, da izvršimo sanaciju i rekultivaciju smetlišta. I sada ima dve, tri ideje. Jedna od ideje na platovu koje se otvara gore, to je negde oko 2,5 do 3 hektara, to što je on sirao gradonačelnik tu ideju, već toga razgovaramo dugo, 3-4 godina, da bude izgrađena solarna elektrana, da bude izgrađen park ili bilo šta, ali dobit ćemo da taj prostor koji sada gledate, koji ne izgleda loš, izgleda da kažem delimično pristojen, ali bude saniran, rekultiviran, obezbedjen i da na nijedan način ne utiče negativno na životnu sredinu.